Que gol é? Rešio sam ostavit ću ulicu za uvek, iz mene je bol. Jer zna da imam dobro srce. Ovo je sve, kad vidite ovu Beograđanku. Riđi. Evo. Za koje sam ja skakao 1000 puta dok mi Murija nije zabranila. To je ljubav kad vidite ovde. Sve ovo. Ova Beograđanka, tu sam ja skakao. Ajmo bre, ajmo. Najbolja kola i da se kaže, da živim kao šef, da živim kao šef.